Boravište je mesto u koje jedno lice boravi van prebivališta. I ono zapravo pokriva kratak boravak, makoliko on kratak bio. Dakle, i dva dana je boravište na nekom mestu, jel? To je ostao faktički element. I postoji nešto što vam nisam rekao, a sve više naših propisa, naročito od međunarodnih ugovora koji smo mi priključili, sadrži u sebi jedan novi pojam koji isto tako označava pojavu stranog elementa u subjektu, dakle kao i ovo o čemu mi sada pričamo, a to je uobičajeno boravište. Uobičajeno boravište je želja pre svega međunarodnog, odnosno svetskog zakonodavstva, da zapravo stvori pravni pojam koji je blizak pojmu kuća. Dakle, to je kuća u savremenom smislu. To je mesto gde jedan čovek živi, boravi, i ima nameru boravka bar određeno vreme. Ja ću vam reći tako, bar određeno vreme, a to bar određeno vreme po sadašnjim standardima je 3 godine. Dakle, ako negde živite 3 godine, vi imate tamo taj habitual residence ili rezidenciju uobičajenu, jel? Pravno lice. Šta je to nacionalna pripadnost? Mi moramo ovako brzo da idemo, ako hoćemo uopšte, dakle, nemojte se ljutiti, znam da je komplikovano da pišete, ali moramo bez zastoja.